sveže. Naravno, biblioteka Milutin Srećković još jednom veoma posvećena, je li tako, jedno književno veče i jedna vrlo zanimljiva spisateljica. Tako je, veliko nam je zadovoljstvo da ugostimo Ljiljanu Šarac, da se upoznamo, da se družimo, da nešto više čujemo od nje same, o njenim romanima, pošto su njeni romani zaista kod nas čitani. Ja molim sa naše korisnike da budu strpljivi, pošto se traži i uvek je zauzeta, tako da moraju čekati malo u redu za Ljiljanine romane, kako bi ih pročitali, tako da zahvaljujem se i vama što nas pratite uvek u svakom trenutku. Gošća biblioteka ove večeri je spisateljica Ljilja Šarac. Ono što je interesantno, to jeste da vi potičete sa ovih prostora. Prvo ću to da vas pitam, vi ste, tako reći, naša sugrađanka. Pa jesam, ja sebe smatram Selevčankom, s obzirom da su mi i otac i majka iz Selevca, tata je od Lazića, mama je od Stojića. Svoju mladost, detinjstvo i najlepše godine ja sam provela kako u Selevcu, tako na Palanačkom bazenu, jer je negde Selevac između dva velika grada, odnosno dva naša poznata grada i Palanke i Smedereva. Nas je životni put moju porodicu odveo prema Smederevu, ali smo podjednako gravitirali i prema vašem gradu, tako da ste u pravu, ja se stvarno ovde osjećam kao kod kuće. Ono što se nameće kao pitanje, to jeste šta vi pišete, vi ste ovde došli da predstavite nekoliko vaših knjiga. Ja sam obišla Republiku Srpsku, bila ove godine u Beču, Srbiju uzduži popreko, jer kada pišete prosto za to treba da se čuje, a nijednom nisam bila u Smederevskoj Palanci. I meni je to bila velika želja, jer prosto osjećala bih se tužno da nisam na svojoj teritoriji i da prosto ljudi treba da čuju i da znaju. I onda sam kontaktirala direktorku vaše biblioteke, koja je bila vrlo raspoložena da se upoznamo i da napravimo jedno ovakvo veče. I divno je što će priča da se širi. Moji romani pričaju jednu večitu priču, jednu popularnu priču, jer priča o istoriji, ali srpskoj istoriji, čini mi se da nikada nije dovoljno pričana i da treba da se vratimo sebi i svojim korenima, a kroz lepu književnost to je najbolji način. O čemu će Smederevka, odnosno žena sa ovih prostora, da priča ako ne priča o Brankovićima? Pa sam zapravo u svom prvom romanu, Opet sam te sanjao, govorila o Jerini Branković, o Đurđu, o građenju Smedereva, o prokletstvu koje se vezuje uz nju i njeno ime. I tako sam sebi na dobar način otvorila put ka čitalaštvu, jer je to jedna zanimljiva priča iz ženskog ugla koja do sada nije pričana. Onda se meni to dopalo. I onda sam počela da pričam jednu drugu priču o neshvaćenom, kontroverznom srpskom princu Đorđu Karađorđeviću kroz knjigu Gde sam to pogrešila. A onda se to klupko prosto odmotalo ka njegovoj rođenoj sestri Jeleni Karađorđević, koja je tako malo poznata našem narodu, a toliko je dobra našem narodu učinila, da je ona postala posle Zida tajni, koji o njoj govori, jedna vrlo voljena srpska princeza, jer je on nju vratio na našu pozornicu, što je i zaslužila. Kada sam taj triptih završila, a svi romani mogu da se čitaju odvojeno, pojavila se želja da malo skrenem u neke druge vode, da napišem neki ljubavni roman koji će da bude na svim plažama, koji će da bude lagan, zanimljiv, uzbudljiv, dinamičan, i napisala sam Stariju, koji je prilično osetljiva tema, jer govori o ženi koja je starija od svojih partnera. Na zapadu se to zove kugorka. Ja sam tu temu htela da ispričam na srpski način, da ne bude vulgarno, da ne bude neprijatno, nego da bude zanimljivo, intrigantno, pomalo provokativno, senzualno, i mislim da sam u tome uspela, jer se damama, ali boga mi čitaocima i gospodi, to dopalo. Onda sam shvatila da ako postoji roman starija, onda može da postoji roman stariji i da priča tu istu priču iz drugog ugla. Čini mi se da je to na Balkanu bolje prihvaćena verzija, lakše pristajemo na takvu vezu i to prihvatamo, da partner bude dosta stariji od svoje partnerke. I pre tri nedelje u izdanju Evrobuka, koji je inače moja matična kuća i koja me sve vreme vodi, podržava i stvara od mene ime, izašao je stariji i on je sada onako
stidljivo zakoračio u svet, ali mislim da je spreman da ga osvoji. Milica Aštrić, PR i marketing menadžer iz davačke kuće Eurobook. Ovde smo da podržimo našu autorku Ljilju Šarac, koja promoviše svojih pet romana. Ovaj posljednji peti je stariji. Negde priča se nastavlja na... U stvari ne nastavlja se, jer je prethodnica bila starija. Imali smo stariju ženu i mlađeg muškarca, a u ovom petom romanu stariji muškarac, mlađa žena. I to su negde intrigantne teme koje našu javnost interesuje. Ja volim da kažem za ovakve ljubavne romane, da su to komercijalni romani, mada Ljilja zaista ne piše komercijalne, ona ima onako neki sebi svojstven, vrlo specifičan stil pisanja, koje njeni čitaoci jako vole. I to se negde pokazuje, jer mi stalno radimo reprint njenih izdanja, doštampavamo, i nama je važno da je ona, pored toga što je dobar autor, dobar i sama sebi svoj PR, tako da moja funkcija ovde danas i nije, i ne moram toliko da je hvalim, ona će sebe svojim radom i svojim naslovima i odabirom tema i načinom pisanja i komunikacije, i vidjet ćete i večeras ovde kako će ona prezentovati svoje dela. Mislim da je ona sam svoj PR najbolji i dobar je prodavac i dobar je čovek. To je, ajde da kažemo, i na prvo mesto. I ono što je bitno, da, evo da kažemo, da je kurizite da i vi, kao i Narodna biblioteka Milutin Srećković, slavite jedan jubilej, ili tako? Tako je, biblioteka slavi 150 godina, ili tako, jubilej. Izdavačka kuća Eurobook je proslavila 23. maja na Belom dvoru 30 godina rada u izdavaštvu, i jako smo ponosni na taj naš rad i nadamo se da ćemo još dugo raditi, još 30 i 300 godina, ajde da kažemo, i da ćemo slaviti još više ovih jubileja, i vama i biblioteci i nama. Evo, nek nam se srećem i uzdravljam.